Teto, da li vam možda treba beba slučajno? Emi ove reči koje je izgovorio prljavi dečak koji je imao negde oko 7 godina, odeven u nezamislivo pohabane rite i krpe, zvučale su kao grom iz vedrog neba. Ova žena se sledila na licu mesta i u iznenađenju pogledala je ovog dečaka, koji je imao dečije oči, ali u njima videla se ozbiljnost i za te ozbiljnosti mogla se vidjeti bol nesrećnog usamljenog dečaka prepuštenog na milost i nemilost sudbini. Ovaj dečak držao je bebicu umotanu u prljavo izgorelo ćebe. Ova beba je jako plakala i stariji dečak ga je ljuljao u svom naručju i govorio mu je: "Roberte, molim te, budi strpljiv, naći ćemo nešto čime ćemo te nahraniti." Ema je tada pogledala okolo. Svi ljudi na pijaci su samo prolazili nemirno i užurbano i niko nije mario za ova dva brata, od kojih je jedan od njih bio definitivno bespomoćan. Kada bi ovaj stariji dečak prišao nekome od starijih i ponudio mu svog brata, oni bi ga svi nestrpljivo oterali od sebe što dalje. "Idi bre mališa dođavola, bolje gledaj svoje posle nego da prosiš ovde za novac." Dečak bi se tih odmakao od takvih ljudi i otišao bi do drugih ljudi, od kojih bi također dobio isti odgovor. A sada on je došao do Eme, koja je došla na pijacu da kupi voće i povrće. Stojeći pored tezge, ova žena osjetila je kako je neko vuče za rukav i kako izgovara reči od kojih ju je zabolelo srce. Ema nije mogla da kaže da je sve u njenom životu bilo lako za nju, zapravo detinjstvo, adolescencija, mladost. Sve je to bilo kao i kod svih drugih u životu. Novac često je bio pod znakom pitanja, ali Ema nije očajavala, posebno kada je upoznala imućnog i šarmantnog Scotta, koji je odmah ovu devojku uzeo pod svoje i nekoliko mjeseci nakon što ga je upoznala, Scott joj je predložio da se venčaju. Zaljubljenoj devojci do ušiju učinilo se da su se njeni snovi konačno ostvarili. Ona je dakle upoznala pravog muškarca koji je bio spreman da uradi bilo kakav podvig samo za nju, pa čak bio je spreman i na ludost zbog svoje voljene. Scott je poticao inače iz dobre porodice i njegovi roditelji su bili intelektualci. Njegova majka je radila kao doktor, a njegov otac radio je kao profesor na univerzitetu. Uprkos njihovom bogatstvu, oni su vodili prilično skroman život, a Ema, koja nije imala takve početne uslove za život, za razliku od njenog muža, dopala im se baš mnogo. Njih dvoje često bi odlazili na odmor na različita mesta po njihovoj državi. Odlazili bi često i na piknike, na primjer, po raznoraznim lepim mestima u prirodi. Scott je voleo da vodi aktivan način života. I njegovi prijatelji također su imali iste stavove, isti pogled na svijet i pravili su mu društvo u aktivnom životu. U početku svekrva često bi proučavala svoju snajku, postepeno davala bi joj raznorazne vrste testova, ali na kraju ona je bila zadovoljna izborom svog sina. "Scott, slušaj sine, Ema je pravo bogatstvo, ona je pravo blago. Ona je tako jednostavna, poštena i njoj ne treba mnogo. Zato molim te, budi ljubazan i ponašaj se lepo prema njoj, kao pristojan čovek. U današnje vreme je zaista teško pronaći ovakvu ženu koja ima vremena i da ugodi svom mužu i da radi na svom poslu." Majka bi ovo jednom rekla svom sinu. Pre Scotta, Ema jedva da je izlazila sa bilo kim. Jednostavno nije imala momka pre njega. Ona je smatrala svoje kolege i studente previše dosadnim i nekako nezrelim. Prva godina bračnog života, dakle, prošla je kao jedna priča iz bajke. Muž nosio bi svoju mladu ženu zaljubljenu u svom naručju, skidajući joj zvezde sa neba. A za uzvrat Ema pokušavala je da učini sve samo kako bi se njen Scott osjećao dobro u njenom društvu. Ona je bila odlična kuvarica i uvek bi dočekivala svog supruga sa preukusnim toplim večerama. Tokom praznika i vikendima ona bi razmazila svog muža nečim neobičnim po receptu iz strane kuhinje i raznoraznim pecivima. Scottovi prijatelji bili bi oduševljeni kada bi posećivali ove mladence. U kući bi uvek bio savršen red i sve bi bilo tako savršeno čisto, a sto bio je uvek prepun raznoraznih poslastica. "Dakle tebi u stvari toliko vremena da uradiš sve ovo, kad postižeš sve to?" svi bi govorili Emi, dok bi se ona samo stidljivo smehnula.
A nije mi teško. Najbitnije mi je da se nas dvoje lepo slažemo i da lepo provodimo vreme zajedno. Scott bi se samo nasmešio dok je pružao svojoj ženi podršku. I nakon što bi gosti otišli, on bi nežno poljubio svoju ženu i zahvalio bi joj se što je ona bila tako sjajna domaćica. Međutim, kako je vreme prolazilo, zamišljeni izraz lica pojavio bi se na licu ovog čoveka, zbog čega se Emma osjećala prilično nelagodno. Znajući da je nagađanje osjećanja drugih ljudi jako nezahvalan zadatak, ova devojka odlučila je da direktno pita svog muža šta ga u stvari muči. Scott nije hteo da kaže odmah o čemu se radi, ali onda odgovor je prosto izletao iz njega. Da li si nekada možda izvršila abortus pre nego što smo se venčali? O, Scott, pobogu, pa naravno da nisam. Emma bi se uvredila jer on je bio njen prvi jedan jedini muškarac. Također bio je jedini muškarac i otkako su oni bili u braku. Zašto pitaš to? Emma bi rekla začuđeno. Znaš, Emma, ti ja smo u braku više od godinu dana, ali do sada nijednom nisi zatrudnela. Čuo sam da se to dešava ženama koje su imale abortus tokom prve trudnoće, Scott bi rekao. Šta? Da li ti to hoćeš da kažeš da sam se ja vucarala tamo sa ko zna kim? Ženine oči su tada zaiskrile od suza. Kako si uopšte mogao da pomisliš tako nešto, a kamoli da mi izgovoriš to? Šta osjećaš u stvari prema meni? To je bila prva ozbiljna svađa između ovih supružnika. Emma je plakala zarivenom glavom u jastuk pola noći, ponavljajući muževljive reči, i to i tekako uvredljive reči, u svojoj glavi. Scott bio je se izvinio ujutru, ali ujutru bi predložio rekavši joj: Hej, draga, hajde da se testiramo oboje, za svaki slučaj, da ustanovimo u kome je problem. Ne kažem, možda i problem u meni, zato ne želim da odlažemo ovo. Emma je vidjela da mu je bilo i takako izuzetno teško i neprijatno da izgovara ovakve reči, ali bila je zahvalna svom mužu što on nije svalio svu krivicu samo na nju. Ubrzo rezultati pregleda su pokazali neprijatnu sliku za ovu ženu. Ona je zapravo imala problema sa svojim hormonima, plus bilo je puno inflamatornih bolesti. Doktor je čak bio saosećajan i lepo je ovo saopštio. Gospođo, dakle, sa dijagnozom poput vaše, mnogo je lakše da usvojite dete nego da pokušavate da zatrudnite. Možda ne biste trebali toliko da se mučite i da pokušavate. Ne, doktore, hvala vam, nego ja želim da zatrudnim, trudit ću se na sve načine. Želim da imamo tu dugo očekivanu bebicu i bit ću spremna da prođem kroz sve terapije. Emma bi ga prekinula. Trudnoće i rođenje deteta sa čovekom kojeg je voljela postala joj je definitivno svojevrsna obsesija, koju je ova devojka pokušavala da ostvari već 10 godina unazad, jer toliko je vremena prošlo od ovog prvog pregleda. Međutim, to čudo se nije desilo. Umoran od ovakvog života bez deteta, Scott je našao ljubavnicu koja je ubrzo zatrudnela sa njim. A onda ovaj čovjek svoju suprugu bacio je u senku i rekao bi joj nakon nekog vremena: Emma, hajde da ne gubimo više vreme. Ti ne možeš da imaš decu, a ja ću uskoro postati otac. Ja želim da se razvedemo, želim da odgajam svoje dete u normalnoj, pravoj porodici. Molim te, razumi me i oprosti mi. Iskreno, čekao sam dugo da ozdraviš, ali to se nažalost nije desilo. Pa, hajde da odemo iz prošlosti, da to ostavimo iza sebe i da nastavimo da živimo svojim životima, da nastavimo da živimo za budućnost, muž bi joj rekao slegnuši ramenima. Tako da, Emma je na kraju krajeva ostala sama. Ona je napustila mužev stan i preselila se u svoj stari dvosoban stan na periferiji grada. Taj stan prepisala joj njena pokojna majka, ali njen muž tada nije želeo da živi tu nakon što su njih dvoje stupili u brak. Uglavnom, nakon nekog vremena, Emma je uspjela da renovira ovaj stan i ostala je u njemu. Tokom svog života sa mužem, ovo naselje u kojem je nekada živjela i tekako se promijenilo. Sada je ovdje izniklo mnogo različitih građevina i institucija. Sada je bilo prosto nemoguće reći da je ovo naselje bilo loše i bilo je zapravo i tekako dobro u smislu pogodnosti. Ali to nije nimalo olakšavalo ništa Emi tužnu situaciju. Ona je sada ostala sama sa neostvarenim snom da će jednog dana imati svoje dete. Čak i nakon razvoda ona je nastavila da se leči od neplodnosti, nadajući se da će se poroditi, da će roditi bebu bar za sebe, kao što su radile neke od njenih poznanica. Tokom svih tih dugih godina lečenja,
Eba je mislila samo na jednu stvar. Kako bi u stvari njen život izgledao kada bi ona zatrudnjela i rodila svom Scottu dugo očekivanu bebicu. Scottu je zapravo išlo prilično lepo i dobro nakon razvoda. Njegova druga žena rodila mu je dakle dva sina i samo pomisao da ode u sirotište i da usvoji jednog od napuštene dece se više proganjala Emu. Ema je bila spremna da preuzme ovaj odlučujući korak, ali tada srela je dva brata na pijaci. Tada Ema se lagano nagjela nad njima i uperila svoje oči u uplakanu bebicu i upitala starijeg brata. Da li ti je to mlađi brat? Ali zašto plače tako jako? Gospođo, on je gladan, odgovorio je dečak. U stvari, naša mama je otišla, nije bila kod kuće danima, a Robert nema šta da jede. Da bar mogu da mu dam neko parče hleba ili neku testeninu, ali on ne može to da jede, on je previše mali. Međutim, Emma bi ga upitala, jedva se uzdržavajući svoje suze. Dobro, mališa, gdje ti je tata? Ne znam, gospođo, ne sećam ga se, odgovorio je dečak ljuškajući ovu bebicu. I odjednom ponudio je rekavši joj. Teto, molim vas, odvedite Roberta kod vas kući. On je mali, njemu ne treba mnogo. Dajte mu samo malo mlijeka i on će prespavati pola dana. Robert je tih, nije on uopšte besan i nervozan. On je samo 5 mjeseci star. Molim vas, vodite ga kod sebe. Emma nije odmah znala ni šta treba da odgovori. Samo je znala da mora da uradi nešto kako bi pomogla ovoj nesrećnoj desi. Ali kako? Jedan unutrašnji glas joj govorio. Ne odbij ove dečake. Rođenoj majici oni ne trebaju, zato uzmi dečake. Da li će oni ostati na ulici umreti ili će ih možda strpati u sirotište? I šta će onda biti sa njima tamo? Ko to zna? A potom Emma je tada upitala dečaka. Ali gdje ti je mama? Ona neće biti baš sretna ako čuje da je neka tamo žena poput mene uzela možda dečake sa ulice. Zato nevjerojatno će biti srećna. Emma je pokušala da pretvori ovaj razgovor u šalu. Dakle, kaži mi, šta je sa tvojom mamom? Dečak je tada samo slegnuo ramenima. Mami će biti drago ako čuje da je neko Roberta odveo sa sobom. Ona stalno vrišti na njega jer je on stalno gladan i mama ne želi da se brine o njemu. Naša komšinica je rekla da takva majka može biti svaka žena i plaši se da će nas neko odvesti od nje, a ja se toga plašim. Plašim se da ako nas odvedu da više neću vidjeti Roberta nikada u životu. Zar ne? Tada dečaku su krenule suze iz očiju. Nije istina da će nas poslati u različita sirotišta i ako nas budu odveli u sirotište, zar ne? Rekao bi dečak uplakano. Ej, polako, mališa, hajde da ne gledamo baš toliko daleko u budućnost, Emma je rekla. Ona se već odlučila u sebi, znala je šta treba da uradi, ali želela je da se uveri još u nešto. Nego kaži mi, mališa, gdje živiš? Mislim da ipak moramo prvo da posetimo tvoju majku, svakako. Da je pitamo za dozvolu i ako ona kaže da se slaže sa tim, onda ne samo da će uzeti tvog mlađeg brata, već i tebe. Povešću i tebe kod mene, šta ti kažeš na to, ha? Hajde, odvedi me do tvoje kuće, u slučaju da ti je mama kod kuće, rekla je Emma, a suze na dečakovim očima su presušile jer je žustro hodao napred, pokazujući Emi put. Emma je nosila uplakanu bebicu u naručju koja je bila iscrpljena od suza i gladi. Dete je smrdelo na prokislo mlijeko, na prljave krpe i na neoprano telo. Tipičan smrad dece iz takvih porodica, Emma je pomislila sa gnevom i sažaljenjem. Ova žena pratila je svog malog vodiča i ubrzo se našla u privatnom sektoru koji je bio pun malih, neatraktivnih i zapuštenih kuća. Većina tih kuća imala je krive zidove i trošne ograde. Iako je većina kuća zapravo imala velike parcele, Emma nije vidjela ništa što bi zapravo moglo da liči na neku baštu, na primjer. Trava je bila bukvalno svuda zarasla, negdje bi čak dostizala i visinu od preko 2 metra. Kada je dečak stao ispred jedne niske srušene ograde, vrisak je dopirao iz jedne kuće, iza poluotvorenih vrata. Steve, gde si ti? Gde je moja šolja? To je za mene! A dečak je tada odmah zadrhtao i utrčao u kuću. Nakon nekoliko trenutaka Emma je čula šta je dečak rekao. Mama, evo tvoje šolje. Bila je na stolu, a nisi je vidjela samo. Mama je bolesna, ti si previše lenj da joj pomogneš? Gde si do sad bio, ti mali nitkove? Ženski glas počeo je histerično da gradi ovog dečaka. Emma više nije mogla da izdrži i pojurila je u kuću još uvijek držeći tog malog dečaka Roberta u svom naručju.
Jedva je mogla da zadrži krik negodovanja kada je videla šta se zapravo dešava ovdje u kući. Ovo mjesto bilo je zapanjujuće u kritično lošem stanju, bilo je očajno i zaista je bilo neuredno. Nije moguće bilo odrediti boju poda uopšte zbog debelog sloja prljavštine koja ga je prekrivala i zbog oronulog otrcanog tepiha. Isto je to važilo i za zavese, za stoljnjak i za masivne prekrivače sofe i za prekrivač fotelje. Sudeći po izgledu namještaja, on je datirao još iz 1980-ih i vjerovatno je ovdje prvi put donet i više nikada nije bio mrdnut. Šporet bio je zatrpan prljavim sudovima, svuda po kuhinji bila su plastična pakovanja instant hrane, prazne flaše od piva i od votke. Također buđav komad hleba, prekriven mušicama, ležao je na podu pored prljave, zamašćene sudopere. Smrad u ovoj kući bio je neverovatan. Emma se skoro uhvatila za nos nakon što je osjetila kombinaciju smradova koje nikada ranije nije osjetila. "Ko je to?" upitala je ova gazdarica pijanim glasom pokazujući prstom u Eminom pravcu. Lice ove žene bilo je podbulo od alkohola, kao da je pila danima. Tada gošća je samo posmatrala kako domaćica ove kuće nespretno pokušava da deluje što je ozbiljnije moguće, ali tada mali Steve samo je ćutao ne znajući šta da kaže dalje. Emma je zato odlučila da mu pomogne i krenula je da priča. "Zdravo, željela sam da se sretnem sa tobom kako bismo razgovarali o nečemu veoma važnom. Možeš li mi dati trenutak svog slobodnog vremena sada?" "Zašto da ne, mogla bih." Ova žena je odgovorila veoma hrabro i štucala je u sto. A onda na njenom licu pojavio se ozbiljan izraz razumevanja. "Pričala bih, ali trenutno mi nije baš prijatno, znate," ona je počela da štuca. "Zapravo, vidite i sami da nisam baš sposobna da komuniciram i ne vodi mi se dijalog ni sa kim trenutno." "Vidim," Emma je odgovorila veoma strogo. "Možda vam potreba neki lek, gospođo." Međutim, gazdarica odmah je shvatila o čemu se ovdje radi, rekavši svom sinu. "Aha, da, da, sine, potreban mi je lek. Steve, budi drug, idi i donesi lekove za mamu. Znaš na šta mislim, zar ne?" Ali onda dječak bi rekao: "Ali mama, nema više para za lekove. Šta ćemo da radimo?" "Imam ja nešto," Emma je odgovorila sa gađenjem, uspevajući nekako da ovo gađenje ostavi po strani. Potom otišla je u kuhinju i izvukla kesu mlevene crne kafe. Ona se izborila i uspjela da pronađe čistu džezbu, potom našla je jednu metalnu kutlaču. Ona je skuvala kafu i naterala Steve-ovu majku da popije punu šoljicu. Pogled ove žene tada je postao mnogo značajniji i trezveniji, ali je bio ispunjen tugom. "Zašto si mi dala ovu kafu?" pitala je gazdarica, uzalud pokušavajući da stvori prividan izgled nekog reda i neke trezvenosti. A zatim skrenula je pažnju ka bebi koja je samo spavala i potom počela je da viče na svog starijeg sina. "Steve, odvedi Roberta u krevet odmah! Zašto on leži ovdje?" "Hej, molim te, nemoj da vičeš," Emma bi odmah rekla. Jedva da je uspjela da se iskontroliše da ne udari ovu mamurnu ženu. "Bebica je upravo zaspala, nemoj da je probudiš svojom galamom i svojim vrištanjem. Mislim da je izgubio snagu od konstantnog plakanja i gladi." Tada na licu ove žene, na licu gazdarice, pojavio se izraz kajanja i sažaljenja. Najvjerovatnije prema toj istoj bebici. "Da, uvijek je gladan, stalno je gladan. Vidiš u kakvim uslovima moramo da živimo. Za sve je ovo kriva država. Nisu mi dali novac ni za posao, niti novac od kojeg bi mogla bar nekako da preživim. Ako ne dobijem nikakav džeparac, šta bih mogla drugo da radim, nego da trunem ovdje." Emma je morala ovdje da sedi u tišini nekoliko minuta, dok je ova žena dobijala izlive nezadovoljstva. To nije bio prvi put Emi da je ona nailazila na ovakve ljude kojima su svi drugi bili krivi. Svi drugi, ali ne i oni. "Dakle, čime ja to dugujem vaše prisustvo?" domaćica je promrmljala gledajući Emu, proučavajući je. "Došla sam da vidim uslove u kojima živiš i iskreno, nije mi briga," gošća odgovorila sa iznenadnom oštrinom. "Više me brine šta se dešava sa tvojim decom. Da li si ti svjesna da ovu decu mogu da uzmu od tebe? Izgubit ćeš roditeljska prava nad njima, mogu ti decu odvesti u sirotište." "Pa šta ako to budu uradili?" odgovorila je gazdarica. "Onda ću se ja osjećati bolje." Ova žena je rekla onako nonšalantno to.
Šta? Neće ti biti žao svoje dece? Emma je rekla pokušavajući da izvrši bar mali pritisak na njenu savest. Ali ovu ženu nije bilo briga nimalo za svoju decu. Šta? Neko će se sažaliti na mene. To bi možda bilo dobro po tebe. Ti pristojno izgledaš, lepo si obučena, verovatno ti ide lepo u životu. A šta je sa mnom, vidiš kako ja izgledam? Na licu ove domaćice pojavilo bi se negodovanje. Ja izgledam sada loše, ali u mladosti ja sam bila takva lepotica. Nisam mogla ni da sanjam da će me toliko muškaraca juriti. Svi su želeli i nagovarali i pokušavali su da se venčam sa njima, ali bila sam ponosna. Nisam htjela da se udam ni za koga, tako da sam se udala po svom izboru i napravila sam pogrešan izbor. Moj prvi muž ispostavilo se da je bio nitkov. Čim je saznao da sam trudna, počeo je da trčkara unaokolo sa svojim ljubavnicama. On nije hteo da mi da nikakav novac. Počeo bi da me tuče jednog dana, samo je otišao, a onda dobila sam odluku o razvodu braka i to poštom. Možeš li zamisliti kakav mi je život bio tada? Tek što sam se porodila, ostala sam sama, sa bebicom u naručju. Radila sam u bolnici kao medicinska sestra, a Steve bio je mali i bio je stalno bolestan. Zbog toga nisam mogla da idem na posao nekoliko puta, nisam imala kome da ostavim Steve-a i generalno zamolili su me da, kako oni to kažu, iz najbolje namere ja sama podnesem ostavku. I to sam i uradila, morala sam. A kada sam došla kući bila sam tako tužna da se rečima ne može izraziti. Pogledala sam u frižider i tu je bila samo jedna hladna votka. Mislila sam da popijem bar malo kako bih zaboravila na svoje probleme. Ali toliko sam se napila da sam zaboravila svoje ime i nisam ni primijetila kako sam počela u stvari da pijem sve više i više svaki put. A onda Emma, koja je odlučila da ne prekida svoju sagovornicu, saznala je da ova žena nije mogla da nađe drugi posao već nekoliko godina. Jedva da je imala dovoljno novca za osnovne potrepštine dok joj nije bio ponuđen posao domara. Kao domar lako je našla društvo za prijatan provod. Toliko prijatan da je posle još jednog opijanja saznala da očekuje svoje drugo dete, čijeg oca ona nije čak ni poznavala, jer tog dana ona se toliko napila i bila van sebe da se jednostavno nije sećala apsolutno ničega. Eto tako ja živim, nekako bi domaćica izgovorila. Nego šta je tebe briga za moju decu? Zašto se ti brineš za njih? Rekla sam ti da želim da ih uzmem za sebe, odgovorila je Emma nonšalantno. Gazdarica ju je iznenadila ravnodušnim sleganjem ramenima i klimnula je glavom i samo je rekla: pa ako je to ono što ti želiš, onda ih vodi, ali moraš obojicu. Da, naravno, htjela sam obojicu, odgovorila je Emma čvrsto. Međutim, gazdarica bi tada rekla: naravno znaš da ne mogu da ti dam djecu tek tako, zar ne? Na kraju krajeva, oni su moja krv. Šta možeš da mi daš za njih? Tačnije, koliko para možeš da mi daš? Znaš da mi je potreban novac, tako da imat ću čime da umirim svoju tugu jer ću od sada biti sama. Emma bila je iznenađena snalažljivošću ove žene, ove loše majke, čak i u ovakvoj situaciji. Dakle, i u ovoj situaciji pokušavala da izvuče maksimalnu korist za sebe. Država bi uzela svakako ovu decu bez da bi išta platila ovoj ženi, ali onda bi svako u ovoj situaciji bio na gubitku. A ovako već, Emma ima šansu da pruži dobru zaradu ovoj majci, nakon čega će konačno Emma ostvariti svoje snove i postati majka. Dakle, Emma je klimnula glavom i rekla: ok, naći ću novac, ali ti treba zvanično potpišeš odricanje te dece, jer ne želim nikakva iznenađenja, neprijatna iznenađenja u budućnosti od tebe. Plašiš se da ću te uceniti, ha? A svakako si ti stariji od mene, pametnija si, razumeš se bolje od mene. Steve! Viknula je ona svoga starijeg sina. Kada se dečak pojavio, žena stidljivo je uperila prst ka gošći i upitala svog sina: ova teta kaže da hoće da vas vodi obojicu odavde, da li bi išao sa njom? Da, njen sin odgovorio je neodlučno i uplašeno. Naravno, ako me pustiš. Zašto bih te zadržavala? Svakako nemamo čega da živimo ovde, odgovorila je gazdarica kuće. Slušaj sad ovako, rekla Emma. Kod sebe nemam baš toliko novca. Evo ti sada nešto kao depozit i vratit ću se ovdje za 2 dana po decu. A ti ćeš za to vrijeme napisati da ih se odričeš i da ih daješ meni na starateljstvo. Dakle, ostavljam ti sad nešto novca kao depozit i doći ću po njih, okej? Okay? Emma je stavila novčanice na sto, a tada oči ove majke pohlepne su zasvetlile kada su vidjele pare. Napiši mi priznanicu da si primila toliko novca od mene. Emma je zatražila od mame, a domaćica je ćutke napisala priznanicu.
Zadovoljstvo je poslovati s tobom, domaćica bi se klanjala dok bi ispratila Emu do izlaza. Na pragu gošća okrenula se i obratila se Stivu. Odvešću vas obojicu, ne brini. Da li ti smeta? Živjeli bismo zajedno. Imam dovoljno mesta kod mene. Ti ćeš ići u školu, a Robert, kada poraste, poslaćemo ga u vrtić. Da li želiš? Da li ćeš me čekati? Tada dečak je odgovorio. Da, naravno, čekat ću te, rekao je dečak nasmjeno, nevjerujući svoje sreći. Kada se Ema vratila kući, ležala je budna pola noći zamišljajući sirotog Roberta kako plače u mraku tražeći hranu. Loša majka, na kraju krajeva nakon što je dobila taj novac, ipak trudila se da bebica dobije potrebno mlijeko i nahranila ga i po prvi put kvalitetno od kada je on bio kod nje. Kao što je Steve rekao, bebica je prespavala celu večeru. Ona je bila sita i to se nikada ranije nije desilo od kako se on rodio. Ema se vratila kao što i obećala dva dana kasnije sa ostatkom novca koje je spremila. Ona nije htjela da odustane od svoje šanse da postane majka. Bilo je bolje nego da ona prepusti tu decu njihovoj sudbini i na milost i nemilost pijane majke koja možda nije ni znala što da radi sa njima. Majka od ovih dečaka najbolje moguće dočekala je svoju novu drugaricu koja ju je sada primila u nešto manji nered. Međutim, Emu to uopšte nije zanimalo što je ona tačno radila sa svojom kućom. Na kraju krajeva, sve misli buduće majke bile su usresređene na činjenicu da će ona uskoro biti nazvana majkom i da će konačno ostvariti svoj san. 3 godine je prošlo od tog dana. Ema samouvereno vozila je svoj automobil sa svoja dva sina, sa Stivom i Robertom, kojima je bio potreban prevoz do škole. Mali Robert nije ličio više na onu malu uplakanu bebicu kada ga je ova žena prvi put vidjela. Robertovi obrazi bili su zaobljeni, zračili su zdravljem, a Steve itekako se divio brzom napretku i razvoju svog mlađeg brata. Roberte, ne držiš olovku kako treba. Mama, kada ćeš ga naučiti da piše kako treba? Možda bi ja trebao sam to da uradim, ha? Steve bi rekao sa osmehom. Tako je, sine, to nije loša ideja. To bi bilo sjajno, majka bi odgovorila sa osmehom. Ona je bila dirnuta činjenicom da je Steve još uvijek pokušavao da pazi na svog mlađeg brata Roberta, koji je pokušavao da ga imitira bukvalno u svemu, čak i njihova odjeća i frizura bile su iste. Međutim, kada je njen bivši muž Scott prvi put video Emu nakon što je ona postala majka dvoje usvojene dece, ovaj čovjek bio je vidno iznenađen. Rekao je tada, Ema, da li ti to imaš decu? Da li si odlučila da usvojiš dečake? Kao da je to bitno, odgovorila je Ema, kao da se ništa veliko nije desilo. Od uvek sam sanjala i maštala da imam decu, i evo sada ih imam. Trebao bi da budeš srećan zbog mene i zbog naše prijateljske porodice. Scott joj je oklevajući čestitao i otišao svojim putem. Naravno, nije mogao a da ne pomisli da je sudbina ponekad prepuna iznenađenja. I ovo je dokaz da Bog ima plan za svakoga od nas i da u ovom životu niko neće ostati oštećen, da će svako pronaći svoju sreću pre ili kasnije, kad tad.